Um i razum nisu isto. Okay. Razum, raz je negacija. Razum znači ne um. A ja mogu to i da proširim, recimo, um i razum kao svest i nesvest. Ali šta imamo mi u Matrixu? Razum, jel tako, to se podrazumeva kao nešto dobro, stabilno, pametno i tako dalje. Uman je, recimo, mudar, ali razuman je, se smatra za nešto više od toga u ovom svetu. Mm-hmm. Razum je analitičan, racionalan, razum je... razum se odnosi prema spoljnom svetu i njega interesuju društveni događaj i on dobija informacije preko pet čula, telesnih čula. I on donosi zaključke u odnosu na ta pet čula. Znači kako će onda primi informaciju i da je dekodira. Znači, razum takođe, on se, za njega, za razum je stvarno samo ono što je u domašaju tih čula, spodnjih čula, telesnih čula, ili ono što može da bude dokazano naučno. Razum takođe gleda, na, recimo, medicina, zvanična medicina je razumna i ona posmatra telo kao mašinu, pa ga deli na organe, na ćelije i tako dalje, i znači ona pristupa detaljima. Dok recimo sa druge strane imamo um. Um je nešto tako dublje, um više nema ništa sa spoljnim svetom, ne interesuju ga pet čula, već ga interesuje šesto čulo, odnosno intuicija. I um direktno, neposredno, može i svesno ili nesvesno, može da dekodira istinu, da shvati istinu. Recimo deca, mala deca i životinje su tu, znači oni mogu da jednostavnim posmatranjem, znači šestim čulom, da dekodiraju istinu. Dok razum to ne može, razum se zbuni, razum je zbunjen, kad god postoji nešto ispred njega što nije detectable, znači ne može da se objasni, da se dekodira sa tih pet telesnih čula. I sad, kad pogledaš recimo um, takođe, ako pogledaš prirodnu medicinu, ona se bavi celinom. Znači, ona ne deli čoveka na organe, već sagledava čoveka i ne samo telesno, već i ne odvaja duh od tela. Čovek može, ego je usko vezan za razum i čovek može da isključi ego i razum i može da se dovede u stanje u to, kako da kažem, u stanje deteta, odnosno u to iskonsko prirodno duhovno stanje. Na taj način što, eto sada dolazimo do tihovanja, na taj način što će tihovati. A to ne znači samo da, to bukvalno znači kada zatvorimo oči i povučemo se u tišinu, u sebe, i ne dobijemo informacije bilo, na bilo koji način, svesno ili nesvesno, preko pet čula. Isključimo tih pet čula, jer pet čula su nam data da bi mi mogli da dekodiramo Matrix i da bi mogli, da bi Matrix mogao da nas upravlja sa tih pet čula. To je isto kao recimo ovaj VR set. VR set, to su ove naočare što se stavljaju, jel tako, i sad se tu dešavaju neke stvari, padamo sa visine neke, vrtoglavicu, mučnina, znojimo se, srce lupa i tako dalje. A mi u stvari samo sedimo u fotelji. Znači, taj VR set, to su naše pet čula. I taj VR set, u stvari, je, znači, naša čula su korumpirana, kako da kažemo, kupirana tim VR setom. I mi smo tada u sledećoj simulaciji. Mi smo sad u jednoj simulaciji, kad stavimo VR set, mi smo u simulaciji u simulaciji. I onda su naše čula okupirane i mi mislimo da to stvarno, a to se stvarno ne dešava. Isto i tako i sada.
Znači, ova naša pet čula su taj VR set kojim mi dekodiramo stvarnost i vidimo u našoj svesti, u našem mozgu, mi vidimo tu sliku, međutim ta slika zaista ne postoji, zato što oko nas je jedno polje frekvence i negde je gušće, negde je ređe, međutim nigde ne postoji prazan prostor i tvrdoća i mekoća i tako dalje, već je sve, da kažem, prozračno. I sad da bi došli do toga, znači mi moramo da se povučemo u tišinu i da isključimo ta pet čula povremeno. Ali postoji jedan, da kažem, površinski isključivanje iz tišine, iz matriksa, a to je recimo kada smanjimo naše učešće u matriksu. Znači, ljudi su neprekidno negde sa nekim, neprekidno se brblja, pričaju se neke bezvezne teme. U redu, small talk, znači zdravo, kako si, to je okej. Ali većina razgovora, recimo ja nemam telefon već godinama, a glavni razlog zašto ja nemam telefon nije to što je on štetan, on je izuzetno štetan i po telo i po psihu i po sve, ali glavni razlog toga što ja nemam telefon je to što ja želim tišinu. Jer onog trenutka kad zazvoni telefon, on vas izvlači iz nekog vašeg sveta, znači iz nekog sveta, sad izučavam nešto, recimo, um i razum, i padne mi nekakva fantastična ideja na pamet. Međutim, kad god treba da dođe do takve ideje nekakve, Matrix prekida sve to. I u tom trenutku će zazvoniti telefon, u tom trenutku neko kuca na vrata, u tom trenutku se nešto bez veze, šta ćemo da jedemo, gde ćemo da idemo i tako dalje. Nekakvi, znači, ja razumem da je sve to neophodno u svetu i mora da se i radi i ide na posao i sve to. Ali to sve treba smanjiti na minimum i posvetiti se unutrašnjoj tišini. Da bismo mogli da dokučimo taj svet. Taj svet je veoma daleko. On je tu, mislim, u nama, ali je veoma daleko, dostići ga jednostavnim razmišljanjem ili, ne znam, nekim ritualom ili, ne znam, znači, treba da se radi na tome. Znači, nije dovoljno da, kažem opet, nije dovoljno da čovjek 30 godina meditira i da ima jednu mantru i ponavlja, po meni to nije dovoljno. Znači, po meni je ključ buđenja shvatanje da mi živimo u jednoj simulaciji, odnosno u zatvoru. I da nikakvim politikama i, ne znam, poboljšanjima ovde, onda sad ćemo medicinu da poboljšamo, pa ćemo ovo, pa ćemo da napišemo knjigu i sve to. Ništa mi nećemo da uradimo. Pisali su ljudi pre 200 godina fantastične knjige. I ništa se nije desilo. Sve je gore i gore, ne samo u tom, na tom polju o kome je taj čovjek pisao, nego bilo koje polje. Sve je gore i gore. Zašto? Zato što Matrix radi svoj program. I sve do onog trenutka dok mi ne shvatimo da menjanjem nečega ovdje u Matrixu mi samo farbamo rešetkice. Znači, možda ih stavimo i zlatne da budu Matrix, možda nam namesti zlatne rešetke, ali to i dalje ostaje zatvor. Tako da samo izlaskom iz Matrixa, a izlazak iz Matrixa se postiže tako što prvo shvatimo da smo u Matrixu. Znači, prvo shvatimo da je naš božanski duh zatvoren.